Zdravo svima, želela bih danas da vam pokažem nekoliko produkta koje sam kupila u Teddy. Teddy je jedna prodavnica u kojoj možete kupiti tako raznovrsne jeftine stvari koje se kreću od 1 euro, uglavnom od 1 i 2, 3, ali tamo možete stvarno naći i za kuhinju, sudove, tanjire, šolje, tako reći isto za pravljene nakita ili nekih narukvica ili nešto. Imate za školu, za decu, sve. Znači, Teddy, ja ću vam dole staviti link, pa možete slobodno da naručite preko njihove stranice i nadam se da će vam se dopasti. Sad ću vam ja pokazati šta sam ja to sve kupila. Počeću odavde. Znači, ovo je za ručni rad neki. Koštalo je, ovo je masking tape, znači 1 euro. Ovo je nešto kao jeans, ovaj Texas. Samolepljiva, kao lepljiva trak, samolepljiva traka. Sad ću ja da vidim kako ovaj, evo, ovako se otvori. S ove strane je lepljivo, a s ove strane je Texas štof. Znači štof. I sad makne se ova folija, ovaj papir. Sad ću ja da probam. Evo ovako. I vi možete ovo sad da lepite nešto kad pravite ili neku mašnicu ili za poklon ili tako nešto. Ali ja sam ovo kupila u nekoj drugoj svrhi, za neku drugu svrhu. Mislila sam od ovoga ću praviti one čokere koje ću lepiti na nešto drugo, pa će izgledati kao da je od Teksasa. Znači, ovo je koštalo 1 euro, ima 4 cm, a ima unutra 12 metara. Znači, ovo je koštalo 1 euro, imalo je i drugih modela, vrsta, ja sam uzela od Teksasa. Onda šta sam još uzela? Uzela sam za nakit ove zakačke što se lančić zatvara. Ovdje piše da ima 20 komada i oni su maltene gotovi. Sad ću da otvorim da vidimo kako izgleda. Uzela sam, mislim da sam uzela 3 komada, košto je i 1 euro. 1 euro je košto i to imate ovako gotovo. Znači, ima i jalkicu i može da se ovaj zatvori i kao srebrni su. Ima, kažem, 20 komada i super stvar, jeftino i ja sam uzela, mislim, 3 pakovanja. Onda sam uzela dve ove trake od ovih šljokica ili kako se to zove, palete, kao traka. I on je košta isto 1 euro. Ima 5 metara ovo jedno pakovanje. I sad ću da otvorimo da vidimo kako to izgleda. Ima i drugih boja, ali ja sam uzela danas ovu. Samo da nađemo kako se ovo otvara. Evo ovdje. Evo što izgleda ovako. Ima 5 metara, znači to može da se ušije na neku haljinu ili na neku majicu. Može od toga slova da se naprave, možda se ušije, znači ovako, može neka slova,
da se naprave i lepo izgleda, 5 metara i ovo je bilo isto 1 euro, ali je mnogo lepa boja, znači ova nešto se presijava u rozo, belo, super je. I ona je sa koncem već, možda se vidi, sa koncem šivena, što znači vi samo možete, kad se stavi na majicu, samo sa iglom se to ušije i super. To sam uzela 2 komada, bilo je u rozoj, pink i lila boji i bilo je još drugi. Onda sam uzela ove kao tikarnade, uzela sam njih više komada i sa njima ću praviti isto neke kao broševe koje će ovako da vise. Znači, ovo je jedna manja, ove ima 2 komada i košta 50 centa. Znači, to je kao zihernada i ona se otvara isto kao zihernada, izgleda lepo i verovatno može neke perle da se navuku i neke mašnice i napravite lep privesak za majicu. Možete staviti na farmerke i tako. Znači, ova dva su koštala 50 centa. I ja sam uzela više komada, tako da i to ću da pravim. Onda šta sam uzela još? Samo da vidim. Uzela sam ove priveske, to je isto tri pakovanja sam uzela, koštalo je 75 centa. Znači, skoro ni 1 euro i ima 2 komada. Znači, ovo vam je da možete da stavite neki privezak i nešto. Znači, može da se stavi neki kajš ili neka za neku natašnu ili nešto da nešto privežete, privezak ili tako nešto. Ima i one pompom, može da se stavi, možda stavi neki privesak, može nešto da napravite. I ja sam uzela 75 centri 2 komada, to je jeftino. Onda sam uzela ove zvončiće, uzela sam 2 u srebrnoj boji, 2 pakovanja i u ovoj šarenoj boji. Znači, koštala je jedna kesica 1,5 euro i ovo su zvončići, ima unutra 30 komada. To je kad pravite narukvice od pele ili nešto, onda može ovako da se zakači. Sad će otvorim i može da se zakači na narukvicu, izgleda kao za Božić, one kuglice, može čak i minđušice da se naprave od toga i može na narukvicu da se stavi da onako visi i on zvoni. Znači, ovo je super, lepe su boje, a uzela sam i ove u srebrnoj boji. Znači, ima manjih, ima većih, sad vidim, baš nisam ni videla da ima i manjih i većih, tako da može da se i od ovoga isto može i privezak za lančić da se stavi, samo što eto zvoni. I ja sam ovo videla isto na donji veš, tamo gde je ona mašnica, pa onda stave ovo i ono zvoni. Znači, to je malo ovako sad druga tema. I kao što sam rekla, ovo je isto super, može da se na svakoj narukvici kao privezak stavi. Znači, imamo zvončiće. E sad sam uzela ova dva pakovanja ove perlice, isto je koštao 1 euro
ima 50 komada, 50 komada unutra, imaju ovako kao neki štras, nešto se sjaji, izgledaju kao da su dugmići, ali je za narukvice. Ode, evo, ima ih raznih boja i od toga isto može da se prave narukvice, znači treba vam samo onaj elastični konac i imate narukvice, može, ne mora sad da se stave sve, može nešto da se meša sa drugim perlama, znači i ovo je koštalo 50 komada, 1 euro. Onda sam uzela ove, ovo su isto leptirići, isto su koštali 1 euro, 50 komada. Ćemo da otvorimo, da vidimo. Baš su slatki, ima raznih boja, leptirići, znači imaju i cirkone. I imaju rupicu isto za ovaj elastični konac i možete narukvice da pravite i lepo izgleda. To je isto koštalo 1 euro, 50 komada. I ove su obične perlice. Unutra su srebrne, kao da su srebrne i ovaj... Možete od njih da stavite neku neku trakicu ili nešto i da napravite ogrlicu, lančić ili tako nešto kao privesak. Ja znam ovo od pre kad sam bila mala, pa kad mi je mama plela kikice, pa mi je stavljala ove perlice dole na kosu. E, toga se ja sećam, a ove su baš lepe, pošto imaju unutra kao da su srebrne. Ne znam da li se vidi. Kao da su srebrne, tako da su mnogo slatke i ja mislim da će ovo biti jedna lepa narukvica i... Nije bilo skupo i to sam isto kupila. Onda sam uzela ovo. To su tri pincete i one su koštale 1 euro. Znači pinceta koju ja koristim možda za kad nešto pravim. Ova špicasta, sad ću da otvorim pa ćemo da vidimo. To su upakovane, znači ima različite tri pincete koje može da se koriste recimo za veštačke trepavice kad se stavljaju, znači ima ova špicasta, ima ova špicasta, e ova je malo ovako zaobljena. I ja mislim da ovo isto dobro izgleda, može trepavice veštačke kad se stavi da se pritisne i samo stavite na oko. Znači može i za ovako ove perlice jednostavno, znači kad sad ja nešto radim ja ih ovako dohvatim i to je to. Znači eto, sad ćemo to da vidimo. E, ova je malo špicasta i ona isto može nešto da posluži ako stavljate trepavice, isto pošto su one trepavice onako tanke i sitne i onda i one male može, znači ovo će poslužiti i za nakit i za veštačke trepavice, pa možda i za nešto drugo. E, ova je isto obična. Mislim da ne može s ovim da se čupaju baš obrve. Može. Ne.
Ne, ove su više za ovako za nakit pravljenje i za neke da se uhvate, eto ovako i to je to. Eto, ja sam vam sad pokazala šta sam ja to kupila i nadam se da vam se svidelo i da ćete moj video gledati i možete slobodno da komentarišete, pošto ja često kupujem za nakit u Tediju i tako neke sitnice i ja mislim da ćete biti presrećni jer tamo možete da nađete svašta, znači za kuću i za baštu i za školski pribor i za venčanja, sve može da se nađe i jako je jeftino i lepo, ima i nakit, ima i za nega, za telo, kosu i tako te stvari, sitnice za kuhinju. Hvala vam što ste gledali, nadam se da ćete opet doći na moj kanal, ja ću vam napisati link dole i daume hoch, hvala na gledanju, vidimo se sljedeći put.